Ovaj 15. zadatak. Do 2022. B razina možemo riješiti na drugi način. Dakle, imamo zadanu točku A, 1, 1, točku B, 0, minus 3. One leže na pravcu y je kx plus l. Znači, ovo je x, ovo je y, ovo je x, ovo je y, uvrštamo u ovu jednadžbu. Znači, imamo y je 1, jednako je k puta 1 plus l, to je za a točku, znači za a. A isto to za točku b, kad uvrstimo ovdje, dobijemo minus 3, to je y, jednako je k puta 0 plus l. I sad dobijemo minus 3, ovo je 0 plus l, pa je l je minus 3. To ćemo uvrstiti ovamo. Dakle, imamo 1 jednako je k plus l, l je minus 3. Znači, tu ćemo pisati plus minus 3. To je minus 3, prebacimo lijevo, 1 plus 3 jednako je k. Dakle, k je 4. Prepišemo ovu jednadžbu pravca, y je kx plus l. I uvrstimo k i l, znači y je 4x minus 3. Evo ga, to je isto kao i ovdje. Dakle, koje vam više odgovara? Svejedno je, ovo je uobičajeno, jer to je varijanta kad je to prolazi, kad je to je sustav dvije jednadžbe s dvije nepoznanice, ako je jedna od koordinata nula, čim je različito, bolje ići na novu varijantu. Možda je sad brže, ali to nije. Ako nije to, zapetljat ćete se. To je to. Za ovaj zadatak.